Dobar dan, poštovani gledalci. Danas je ponedeljak 29. septembar. Vi pratite magazin Dan uživo iz studija radio-televizije Bačka Palanka. Sa nama je danas Mirko Zorić. On je master inženjer menadžmenta ljudskih resursa, praktičar transakcione analize i koautor treninga na temu neverbalne komunikacije, detekcije laži i obmane. Zvuči onako i suviše kompleksno. Mirko, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Evo, pokušat ćemo prostim jezikom, tako da se obratimo našim gledalcima, kako bi nas svi razumeli. Psihologija laganja je negde primarna tema, ali tako? Pa da, sad je to, dakle, i neverbalna komunikacija, i psihologija laganja, i psihologija manipulacije također. Tako da sve se bavi manje više detekcijom laži i obmane, i to su neke teme koje se sada provlače, odnosno koje se protežu kroz sad sljedeće predavanja koje držimo Boris Đurović i ja. Kao što smo na prošloj već emisiji vaši gledalci imali prilike da vide nešto. Kako izgledaju ta predavanja? Čisto malo da... Pa predavanja sada, dakle, radimo i obuke zaposlenih po firmama i u našim objektima koje mi odredimo. I također postoje predavanja koje su otvorenog tipa, ovako da kažem, da može da se prijavi ko god želi. One će biti dostupne u Novom Sadu, Beogradu i bit će i u Bačkoj Palanci, također u edukativnom centru Amadeus, koji ćemo isto sad ovdje otvoriti. Tu će biti, da kažem, prošireno će biti sa neverbalnom komunikacijom, bit će deo posvećen neverbalnom komunikacijom, deo će biti vezan za psihologiju laganja. S tim da ćemo onako baš dosta ići detaljno u svaku temu, i posle će biti mjesta i za napredovanje i za neko dalje širenje. Da, nov način na koji razumimo neverbalne signale, ali tako ti načini su nekako sve noviji i noviji ili se ljudi sve više i više otkrivaju? Mi, u stvari, to je takva tema da je uvek otvorena za neka nova znanja i sada po najnovijim istraživanjima prepoznajemo da kada razgovaramo ovako, kada učestvujemo u komunikaciji, učestvuju dva dela mozga, u stvari. Postoji jedan stariji deo koji je zadužen za emocije i naziva se čak što više iskreni deo mozga. I postoji jedan deo oko njega što se prostire koji se naziva ljudski deo mozga i eto tako se potrefilo da ga nazivamo i lažljivim delom mozga. Pošto kad želimo nekog da slažemo, onda u tom delu mozga koji se naziva ljudski deo gde se odvijaju svi intelektualni procesi, logičko zaključivanje, apstraktno mišljenje, tu isto donosimo odluku da želimo nekog da slažemo. I stvari u tome da osnovna ideja je da kada mi sad razgovaramo, ja posmatram i posmatram vas da li postoji kongruentnost između oba dela mozga. Dakle, da li oba dela mozga šalju iste signale. Da li vi isto osjećate i isto želite da saopštite meni šta osjećate. Dakle, pošto ste vi već pokazali da ste zainteresovani za ovu temu, vi osjećate se pozitivno po pitanju ove teme i korist ide emisiji da pokažete nešto zanimljivo i da pokažete zaista da ste zainteresovani za sve ovo. Tako da se to nekako kroz sve signale poruka iste prirode ide. Sad da je u pitanju, na primjer, neki vaš gost koji je došao ovde i u ovoj situaciji je počeo da osjeti strah u jednom momentu i počeo da osjeti nervozu, tremu, onda ono što on zaista osjeća se ne podudara s onim što želi da pokaže javnosti da osjeća. I onda tu dolazi do maskiranja određenih signala, međutim, nikad se ne može maskirati sve, uvek postoji neki znakovi nervoze, facijalni izraz ili tako nešto. I kada posmatramo tako nešto, kad vidimo da se sve poruke ne poklapaju, onda možemo da kažemo da imamo neku osnovu da dalje istražimo da je reč o obmani ili laganju. Kako još možemo vrlo jednostavno da primetimo kada nas neko obmanjuje, ili tako? Pa još isto, dakle, kada posmatramo tako, isto kad pričamo o laganju, ljudi obično kažu kada stisnemo jezik između zubima ili usnama ili kada se dodirnemo po oku, a ta osoba laže. To je dosta ovako pojednostavljivanje, u nekim slučajevima zaista znači, ali to ne možemo se zaista osloniti na to, već kao ovo što sam do sada rekao, posmatramo nepoklapanje poruka i kada vidimo da postoji razlika između onoga što je rečeno i onoga što osoba zaista osjeća, onda možemo dalje da istražimo i na osnovu signala koje posmatramo kasnije u okviru konteksta nekog možemo da kažemo da ova osoba nas je slagala jer se to zaista ne poklapa i svesno je htela da nas obmane u načinu. S obzirom da se s naučnog aspekta bavite ovom temom, da li ljudi češće ili ređe lažu prosto i kakve su to laži? Da li ono samo kad baš moramo da slažemo ili ima i nekih nepotrebnih, da kažem, laži? Imate, znate kako, imaju nešto što se zovu bele laži i to je nešto što svaki dan koristimo i što je onako bezazleno, što šta više nekad donosi i neke više koristi nego što bi štete donelo da se osoba otkrije da laže. Također, postoji istraživanje jedno koje kaže da je najčešća laž koju možemo da izreknemo je da sam dobro. Kad nas neko pita, svaki put odgovaramo sa dobro sam, super je, a teško da možemo reći da je uvek tako. Da. Kako mi sami da pomognemo sebi da delujemo iskrenije i sigurnije? Nekako ljudi, kao i da se plaše istine i iskrenih ljudi, prosto vole da kreiraju svoje priče kako njima odgovara, čini se. Pa, da. Ima, na primjer, kao sad u ovom primjeru kad sam rekao da vaš gost osjeća strah i tremu, tu je jako teško da ako se izuzetan strah osjeti od ovakve situacije, da se to suzbije i da se sakrije svesno i da mi i dalje osjetimo taj rastući strah u nama, a da savršeno normalno izgledamo s polja. Dakle, kako možemo da utičemo na to? Možemo da utičemo da promenimo način na koji se osjećamo po pitanju neke teme. Pristup ceo načina koji posmatramo, ako, na primjer, osjećamo strah od nastupa pred kamerama, treba da posmatramo to da imamo drugačiji pristup u stvari, da to nije ništa strašno, da je to samo jedan razgovor, da treba da kažem nešto informativno, ovako zanimljivo, što ćemo moći da podelimo sa svima. Isto tako, ako osjetimo strah pred nekim autoritetom, treba da ga razoružamo, da ne posmatramo osobu kao nekoga ko je iznad nas, ko ima moć nad nama, nego kao još jednu osobu, kao i mi. Ravnopravno, da. Da, i to je otprilike osnova. Naravno, postoje, videli ste verovatno i to, obično kad je neverbalna komunikacija, kad reč o tako nečemu, ne može da prođe priča, a da se ne pomene ovaj gest, a zato što je stvarno gest fantastičan, ima ne samo da lišava onoga koga koristi bilo kakvih drugih pomeranja i bilo kakve drugih znakova nervoze, već ga i pravi da bude sam samouvereniji i da bude siguran ono što priča, jer ako bi ja sad krenuo da koristim neke različite facijalne izraze koje su vezane za strah i nervozu, da se pomeram malo brže, da tapkam nogom, ja bi sam postao nervozniji. I počeo bi strah da se gradi u meni, ne bi imao ni razloga zašto. I to je jedan od načina na koji funkcionišu neverbalni signali. Da, e sad spomenuli smo taj ugao gledanja, kako da pomognemo drugima da promene svoje mišljenje, o čemu god da se radi zapravo. To je jako teško. To je izuzetno teško, ja sam od malih nogu još u trgovini i u privatnom biznisu i tu je stalno, dakle, ono što vam ne koristi u praktičnom smislu, nemate potrebe da zadržavate takvo znanje i jednostavno sad se, da kažem, borim još uvek sa tim metodama kako da se utiče na nekoga, dakle, to nije manipulacija ili bilo šta drugo, već samo da se uspešno prenese iskrena naša poruka i da se pomogne drugoj osobi da posmatra kroz naše oči, onako kako mi posmatramo temu. I po mom nekom iskustvu imate, ako nije u pitanju dugoročna neka veza sa nekom osobom, ako, na primjer, nije u pitanju razgovor sa članom porodice ili tako nešto, nego u poslovnom smislu, otprilike imate 3 do 4 šanse, da kažem, da promenite mišljenje druge osobe. I tu jako puno može da znači neverbalna komunikacija, jer posmatrate bukvalno kao na mobilni telefon da vas zove njihova podsvest i da vam javlja kako je u stvari stanje. I kaže ne, ne sviđa mi se i dalje i bukvalno tako gledate kroz druge signale. I komunicirate ovako na ovom svesnom, da kažem, nivou, ali s druge strane uvek posmatrate kako se osoba ponaša, koje gesto me nove uvela, da li počinje da razmatra vašu ponudu, da li se odaljava od cele teme, da li postaje interesantno i imate otprilike 3 do 4, da kažem, šanse da ponudite neki drugi pristup i da posmatrate kako će ta osoba da reaguje na to. E sad, izgleda da je to sve ipak zasnovano na nekoj ličnoj energiji koju posjedujemo i prosto u tim međuljudskim odnosima je ta energija vidljiva, iako Nije zapravo, da. Da. Pa zavisi, najlakše je kada osoba osjeća strast prema nečemu, iskrenu strast. Onda to ide, bukvalno onako videli ste kreativne ljude kada pričaju o nekoj temi i kada žele da nam objasne nešto što znaju da će nam koristiti svima i što je velika izuzetna ideja. Onda vidite kako nastupaju, kako su otvoreni po tom pitanju, kako nema ni jedne zamjerke koje možete da kažete da nešto možda izgleda da nije iskrena osoba. I to je jednostavno, tako je najlakše da delujemo na sagovornika, jer onda postanemo i harizmatični i bukvalno onako sve nekako ide zajedno. A u drugim slučajevima, kada ne osjetimo tu maksimalnu energiju, onda je potrebno da obratimo pažnju na te neke detalje vezane za neverbalnu komunikaciju kako bismo bolje postigli rezultat. Da. Gledalci koji su zainteresovani mogu da posete i društvene mreže, je li tako, sa stranicama Psihologija Laganja, pa sad ćeš ti još da nam kažeš, postoji blog, je li tako? Da, postoji blog, vidjet ćemo neke primere analize sa bloga. Mogu također da pogledaju i psihologijalaganja.rs, kao što ste rekli. Tu su sve vesti vezane za edukacije, vezane za novosti. Na Facebooku također dnevno posećujemo i objavljujemo različite vesti vezane za neverbalnu komunikaciju, za detekciju laži i obmane. Dakle, ima uvek zanimljivosti, uvek ima nečega novog što može da bude interesantno iz bilo koje da ste profesije. Da. Evo, imamo mi nekoliko fotografija, pa da ćemo zamoliti Stefanovića da to pusti, a mi ćemo ovdje iz studija da komentarišemo. Evo, Mirko, izvoli, vi ste to radili u montaži sad pre početka. Da, imamo ovdje sad da vidimo jedan primer izgleda, kako izgleda blog i kako je konstruisan. Ovdje vidimo sada neke od skupa signala koje označe podčinjavanje i manje dominantan položaj kod Borisa Tadića. Navio se prema... Pa da, iz ravnoteže. Ovdje također vidimo primjer facijalnih izraza osmeha, gde vidimo neiskren osmeh, iskren osmeh, koje su razlike. Osmeh, kad su pomješane različite emocije u osmehu. Da, ovdje također ima, vidimo, to je jedna od novih analiza, primjere frontalnih barijera, kada se osjećamo ugroženo ili kada osjetimo strah, pa postavljamo ruke između nas i predmeta od koga osjetimo strah, od koga se osjetimo ugroženo. Također, sve analize su postavljene tako da se bave signalima izdvojenim iz konteksta. Dakle, razgovaramo o signalima koji u određenim kontekstima znači nešto, dakle, facijalni izraz ili slični gestovi, ali to su, dakle, ne govorimo kada postavimo sliku od nekoga i kažemo ovo je neiskren osmeh ili postavimo sliku, kažemo ova osoba je bila podčinjena u odnosu na ovu osobu. Ne govorimo uopšteno da sad ova osoba laže uvek ili da ova osoba je uvek ispod nekoga s kim razgovara, već govorimo o nečemu što je prisutno kod svih nas i svi mi u nekoj situaciji manje više pokazujemo takve i signale i gestove. Samo je pitanje, pogotovo kad su političari u pitanju, mislim da ta ideja da neko konstruiše našu budućnost, da su nam potrebni svi alati pomoću kojih možemo da ih analiziramo dalje i da znamo ko nam planira u stvari budućnost i da li su ti ljudi sposobni i da li znamo uopšte koga biramo. To je ta priča, da. Mi decenijama govorimo kako političari nas obmanjuju i pričaju prazne priče, ali ljudi uporno vole da veruju u određenim političarima, da ih glorifikuju i tome slično. Pa da, sad tu svako ima svoj, da kažem, svoj neki klaster nekih specijalnih signala koji su se njemu pokazali kao korisni u javnom nastupu. Tako da možemo da vidimo često da političari obično stalno ulaze u tako neke otvorene razgovore, dosta tu postoji obećanje i dosta onako postoji razvijanja pozitivnog duha, iako sada tu možda nekad razmišljamo da li tu ima istine u tome svemu, ali oni sad se koriste šta više i naši se dosta obučavaju u smislu neverbalne komunikacije kako bi što bolje izložili nešto i kako bi što bolje prezentovali ideje. Zna narod, nije narod ludi, to malo se podilazi narodu. Da, evo ja sam ovdje ispukao nešto sa naravno vaše stranice. Osobe koje nisu iskrene nastoje da mnogo manje koriste pokrete rukama tokom razgovora. Ruke mogu biti spuštene u krilu ako osoba sedi, opuštene pored tela ili u džepovima ako stoji, je li tako? Da, sada vezano za to, tu su, dakle, tu opet kažem, to je izdvojen tekst iz konteksta, znači tu posmatramo osobu koja razgovara sa nama i koja je skroz smanjila gestikulacije sa rukama na minimalni nivo, dakle stoji, ne mrda rukama, ako znamo, a znamo da je njeno normalno izlaganje, otvoreno izlaganje, otvoreni gestovi i onda odjednom vidimo promenjen način izlaganja, promenjen facijalni izraz, smanjen pokret rukama, dakle onda to je isto jedna od osnova pomoću kojih možemo da kažemo da imamo razloga zašto dalje da istražimo tu temu. Slično je i kod kontakta sa očima, je li tako? Ljudi spuštaju pogled ako... Mada nije pravilo. Da, to ste dobro primetili. To je često zabluda šta više, jer... A i to također moramo da poznajemo, jer ja ako poznajem da vi, kada ja vas ne gledam u oči, da vi podsvesno mislite da ja nisam iskren. Tako da moram da obratim pažnju na to, bez obzira da li to znači da li sam iskren ili ne. Ako ja vama govorim nešto što želim da poverujete i što je istina na kraju krajeva, ja moram da vas gledam u oči otprilike koliko osetim da vi mislite da je to zaista potrebno. Jer ako ja počnem da skrenem i vidim da vi počinjate da dajete iste gestove, da kažem, da mi ne verujete, onda moram da promenim neki nastup. Dakle, vrlo je moguće da vas nisam dovoljno gledao u oči ili da sam se dodirivao po licu ili tako nešto i moram da promenim, dakle, to je ono upravo o čemu smo pričali, kako da utičem na vaše mišljenje. Nije u pitanju samo da ja želim da vas obmanem ili nešto, može često da bude u pitanju da ja, na primjer, ne gledam vas u oči, da razmišljam ili da se sećam nečega i da gledam negde okolo i da vi baš u tom smislu mislite da ja nisam iskren. Da. Sve su učestaliji treninzi, ili tako, javne ličnosti i političari pogotovo dolaze na te treninge, raduje vez da ćemo i mi u Bačkoj Palanci imati priliku, ili tako. Kad se to očekuje? Koga očekujete? To se očekuje u okviru edukativnog centra Amadeus, kao što sam već rekao. Tu će biti sklop većeg spektra, da kažem, edukacija, bit će mogući treninzi, bit će mogući treninzi za neverbalnu komunikaciju i za ovo što smo već pričali, za psihologiju laganja. I također će biti, pored toga, mogućnost da se pruže privatni časovi, pomoć pri učenju, dakle, od naših najmlađih, osnovna škola, srednja škola. Također ćemo razvijati likovni kutak, različite sekcije, tako da ćemo skroz ući u tu temu, u edukativnu temu i onako nastojimo da napravimo neki širi centar vezano za bilo kakvu vrstu edukacije koju možemo da pružimo. Da, ko više, to jest češće laže, muškarci ili žene, decu da izuzmemo jer nekako važi pravilo da su deca najiskrenije. Da, deca kada lažu još imaju i nekako da kažem očiglednije neke gestove. Kada dete laže često će da se prekrik preko usta ili da skreće pogled da vas uopšte ne gleda u oči, da spusti glavu dole, da prekrsti ruke, da se sakrije šta više iza nečega. I deca kada vide da mogu da se provuku, da se izvuku sa laži, naravno da koriste. A što se tiče muškaraca i žena, ne smijem da donosim nikakve prenagle zaključke. Jedno istraživanje pokazuju ovako, drugo pokazuju onako, ne postoji neka preterana razlika između toga ko više laže. Također, to je sad pitanje koliko smo iskreni na samoj anketi kad govorimo koliko smo lagali, ali manje više svi ulazimo u neku formu laganja. Dakle, i to ne moraju biti neke izuzetno velike laži, dakle, to je sam pojam kako definiše lažu, od toga zavisi šta ćemo uzeti uopšte u obzir, da li nas je neko slagao. Da. Mirko, hvala ti na ovom razgovoru. Ako želiš još nešto da podeliš sa gledalcima, naravno izvoli, mi ćemo se još vidjeti, u kontaktu smo. Da, još samo jednom da podsjetim na našu Facebook stranicu, na našu web stranicu i na to da pogledate kada će sledeće biti predavanja, zato što baš smo zanimljivog svega pripremili i očekujemo vas. Hvala lepo. Hvala i vam. Što si bio ovdje, Mirko Zorić, master inženjer menadžmenta ljudskih resursa, praktičar transakcione analize i koautor treninga na temu neverbalne komunikacije, detekcije laži i obmane. Ono što je naš savjet jeste da budete to više iskreni, ako je to moguće u ovom današnjem vremenu. Pravimo muzičku pauzu, pa ćemo da emitujemo